Aleksandru Nikolić je pre nekoliko dana verio Filip Car, a spektakularna veritba uz vatromet, šampanjec, cveće i poklone odigrala se naravno u Zadruzi. Iako Car i Aleks imaju istoriju, njihova veza uvijek se odigravala u realitiju, pa tako još uvijek ne poznaju najbolje navike jedno drugom i način života u spoljašnjem svetu. Stoga i ne treba da čudi šok koji je Aleksandra sada doživala kada je od Filipovog druga Lazara Čolića Zole čula informacije iza sveta van Zadruge. Naime, Zole je rekao da je Car napolju skroz drugačiji i da je zapravo dosta ćutljiv, što je zaista teško poverovati budući da u Zadruzi izuzetno voli da priča i ne zna da stane i često drži monologe. Znaš kakav je Car napolju? Ništa ga ne interesuje. Kao ja ovdje, rekao je Zola. Stvarno? Upitala je iznenađena Aleks. Da, ne bih se sa njim družio da je ovakav. Zna po sat vremena ništa da ne progovori, otkrije Čolić. Koga god da poznajem, a da zna Filipa, svi su rekli da je normalac i da nije budala, nego kulturan i fin dečko, pričala je Aleks.